Pozdrav ljudi, kako ste? Evo, javljam se posle ovog nevremena koje je bilo juče i hvala Bogu. Znači, tako sam silno čekala kišu. I uspela sam, zahvaljujući toj kiši, da posadim paradajz. Znači, nisam pre mogla da iskopam rupe koliko je bila tvrda zemlja. I sad se, juče se, znači, tako dobro nakvasilo i uspela sam da ga presadim. Evo, sad ćete da vidite. Vidite kako izgleda, još je mali, evo pored salate. Salata je već precvetala, znači nije bila za branje, ali će ostati za seme. Tamo je pasulj, on se još dobro drži. I evo sad sam posadila paradajzić, znači koji je tako super. Umeđu vremenu, šta se dogodilo? Jao ljudi, dečko me je ostavio. Zamislite, molim vas, šta se desilo. Ostavio me zato što nisam htela da živim sa njim. On je hteo posle mesec dana da ja pređem da živim kod njega, sa njegovim roditeljima, punoj kući, znači, i da ostavim sve svoje, svoj mir, a tek sam se doselila. I kada je saznao, u stvari kad sam ja njemu posle dužeg vremena provedenog sa njegovom kevom, rekla, ja ne mogu da se preselim kod tebe, jer bila sam tako istrpljena, žena je non stop pričala. Možda ona nije loša osoba i sve to, ali jednostavno nisam mogla da izdržim. Bila sam tako istrpljena kao da mi je neko izvuko dušu iz mene. I ništa, on tako ustade i kaže, ne mogu da verujem da mi se ovo opet dešava, i ode, i bez reči je otišao i više se nije vraćao. Ja mu posle pošaljem neku poruku, jel hoćeš da ostanemo prijatelji, dobro, možda nam nije išlo i to, i on kao ne može, rekao, jel mogu svojom kevom ponekad da popijem kafu, kaže, to ćeš morati pitaš nju, je rekao, pa pita je ti, jel mi se kao svidela kao žena, jeli, i ona kaže, neće sa mnom da pije kafu. I napisali su, svako bira svoje društvo, kao, u fazonu kao, ne trebaš nam ono, kao. I napisali su, mi tebe ne mrzimo. Znači, zašto govorim u množini? Zato što je, verovatno, iza svih njegovih želja majka. Ja sam imala u životu dosta tih problema, da sam naletala mnogo puta na mamine sinove. I imam baš iskustva sa tim, znači hvala Bogu što me ostavio, jer to bi najverovatnije bilo da sam se ja preselila kod njega, da sam neka mlada šiparica koja ne zna šta hoće u svom životu, i da sam se preselila kod njega, to bi verovatno bilo ono, prva tri dana bi bilo sjajno bajno i onda bi bilo, ajde ustaj, ajde sad kuvaj ručak, ajde sad čisti, ajde sad idi na njivu, ajde u 7 ujutru, 6 ujutru, znači bilo bi sigurno ono, takvi stvari, jer to se obično dešava, znači sve ono što je pričao i što je bio divan prema meni palo je u vodu za jedan jedini tren, znači samo, ja verujem da on mene pokušao da navuče, samo ne bi li našao ženu da mu rodi dete, da se preseli kod njega i da dobije služavku. I meni je jako drago što se to na vreme raščistilo i tako da, ništa od pomoći od dečka, znači on više ne postoji, a ja idem dalje naravno. Tako da neću ići kod njih u Kajsije da berem, zato što su oni povređeni i uvređeni time što ja posle samo mesec dana nisam htjela da se preselim kod njih, jel te, kod ljudi koje ne poznajem, neće me čak ni voziti na ovo suđenje što treba da idem. Znači, on je mene otpisao kao da nikad nisam postojala. Znači, nije mu bilo stalo do mene, nego mu je trebala ono priplodna krava koja će da mu štancuje decu. Moram bukvalno tako da kažem. I znači, tako, eto, to se dogodilo. Tako da, sad opet tražim posao. Znači, ostalo mi je još nešto malo od onih donacija koliko imam. Ako možete da mi pošaljete neke donacije, znači opet bi mi mnogo bi mi značilo, jer
ja ne znam gde sad, ja sam jedan posao propustila zato što sam išla kod njih da berem trešnje, ovaj, i ja sad ne znam kod koga više mogu da idem da radim, jer ne poznajem ljude ovde, znači bukvalno se raspitujem po selu non stop, ovaj, sad se beru kajsije, ovaj, tako da ne znam šta da radim, znači opet sam ostala izvisila, da kažem tako, jer mi je bio obećan taj posao da ću ići da berem kajsije i ovaj, ništa od toga. Tako da ljudi, eto, to se novo dogodilo, a ja, znači ne znam, znači ako neka od vas devojaka, ako ste imali probleme sa maminim sinovima, znači sa sindromom mamin sin, pišite dole u komentarima slobodno, znači volila bi da čujem i neko vaše lično iskustvo. Ja sam imala, znači ovo da kažem, treći mamin sin s kojim sam ovaj, tako ovaj, prošla, a ovaj, pišite o tome, želim vam sve najbolje, pa se čujemo, znači čim bude nešto novo. Pozdrav!